Ovdje imam jedno drvo jabuke koje je nastalo kalemljenjem na koren. Drvo je staro sada 4 godine i kao što možete da vidite normalno je razvijeno i lepo je veliko naraslo. A sada ću vam pokazati nekoliko fotografija koje sam uslikao kada sam kalemio ovo drvce. Evo na prvoj fotografiji možete da vidite dve podloge jabuke. To su podloge jabuke koje sam ja ožiljavao i nakon otprilike 2 godine one su bile pustile dobre žile i ja sam ih u proleće rešio presaditi na drugo mesto da bi ih posle kalemio sledeće godine. Međutim, na ovoj debljoj podlozi imao sam viška korena. Znači, morao sam da ga prikratim zato što je bio predugačak i onda sam rešio da probam da kalemim taj koren. Koren sam kalemio na procep, a plemka je imala oko 2 do 3 pupoljka i evo, možete na ovoj drugoj fotografiji videti kako je izgledalo kalem kada je bio završen. Tada sam koristio traku, običnu izolid traku i na vrh nisam ništa stavljao, nego sam vezivao sa najlonom da se ne isuši. I evo na ovoj trećoj fotografiji možete da vidite kako izgledao taj kalem zasađen na mestu. Znači kalemljeno je direktno iz ruke na koren i taj dan je kalem posađen ovde na mesto u baštu gde i dalje sada raste. I sada ću vam pokazati to drvo kako sada izgleda 4 godine kasnije. Evo, to je to drvo jabuke kalemljeno direktno na koren. Evo vidite. Znači ono je oko 2,5 metra visine. I sada ću vam pokazati i kalemljeno mesto. Evo kada se približim, ovo ovde što možete da vidite, donji deo, odavde od prstena dole, je koren koji ste mogli da vidite i na slikama. Evo ovde je jedna žilica, a odavde pa na gore je plemka. Kao što sam rekao, bio sam ostavio 3 ili 4 pupoljka na plemci, što je previše, a naknadno sam prikratio na 2 pupoljka. I onda kada su oba krenula, ja sam izabrao onaj bolji i odstranio sam onaj drugi. Tako da sada ima samo jedno stablo. Ovu ovde grančicu, nju ću naknadno da uklonim zato što je niska i nema potrebe tu da stoji. A evo vidite, kada se odmaknem, drvo normalno izgleda kao da je kalemljeno na podlogu. Znači kao da sam koristio podlogu jabuke za kalemljenje. Znači kalem nije pod zemljom, nego se nalazi iznad zemlje. Znači ovaj način kalemljenja je slabo rasprostranjen i možete ga probati iskoristiti ukoliko imate neku stariju podlogu jabuke, znači neko drvo jabuke. Uzmete, otkopate jedan deo korena i izvodite sebi odgovarajući deo korena, znači nekih 15 cm dužine, da je lepo razvijen, i odsečete ga. Znači tome drvetu neće ništa škoditi što ste ostali deo korena, pošto to nije veliki deo korena nego mali, a vi možete da ga pokušate kalemiti na ovaj način na koji sam ga ja kalemio.